Anabela Atijas posle burnog perioda u realitiju rešila je da se opusti, pa je otišla u Dubrovnik na odmor sa bivšim mužem Andrejom i ćerkicama Ninom i Blankicom. Iako su se Anabela i Andrej zvanično razveli, njih dvoje su priznali da ne mogu jedno bez drugog i rešili da se pomire. Atijas je Anabelu sačekao kada je izašla iz realitija, a sve vreme se brinuo o Blankici i Anabelinoj ćerki Nini. Sad njih četvoro uživaju na odmoru i trude se da se ne oglašavaju kada je reč o realitiju i sa drugarima kojih redovno spominju. Anabela je svojim fanovima priznala koliko se Andrej i ona vole, pa je podelila sliku kako se strasno ljube. Učinila bih vam uslugu da budem na silu, ali sam na odmoru. Kupam se u bazenu i ljubim po ceo dan sa svojim najmilijim osobama. Zagrlite i poljubite i vi ovako nekoga. Uživajte kao ovi ljudi na slici, ako imate koga. Napisala je Anabela u sliku iz kreveta sa Andrejom.